Vuka su tijekom zimskih praznika postali pravi prijatelji. Po cijele su se dane družili početkom drugog polugodišta. Vratili su se u svoju učionicu. Već prvog tjedna njihovo je prijateljstvo bilo na kušnji. Lena je djevojčicama izbrisala Lukinu veliku tajnu. Lena, zašto si curama pričala ono što sam povjerio samo tebi i Leu? Nisam, tko ti je to rekao? Kako nisi? Malo prije sam čuo Melitu kako o tome priča Dinki. I rugale su se na Luki dok smo prolazili pokraj njih. Valjda Melita znaš sve što znamo mi. Ne može znati, jer sam samo o tome pričao samo vama. Zna, jer si i ti rekla. Nisam, opet me nepravedno optužuješ. Jesi, rekla si. I da znaš, to je jako ružno. Pravi prijatelji ne otkrivaju tajne svojih prijatelja. Pa Luka nam i nije pravi prijatelj. Mi se znamo već godinama, a njega poznajem tek pola godine. To nema veze. Nisi to smjela učiniti i gotovo. Lena, zaista nisam ovo očekivao od tebe. Zaista sam mislio da si mi prava prijateljica. I što sad? Ako misliš da sam napravila nešto krivo, ok, idem ja u drugo društvo. Ima ovdje puno onih koji će me željeti za prijateljicu. Znači, nećeš priznati svoju pogrešku? A što da priznam? Ti si me natjerao da prihvatim njega kao prijatelja. Meni je bilo odlično bez njega. Lena, zašto si takva? Mislio sam da si mi sada stvarno dobra prijateljica. Daj, prestani glumiti patnika. Dosadan si, nisi tako dobar učenik kao ja. Neprestano tražiš pomoć. Naporan si. Odvukao si Lea od mene. Neprestano ste zajedno. Samo ne znam kako Leo sve to trpi. Što bih ja trpio? Ja sam Luku prihvatio tako kakav je. Svi smo mi različiti. Sjeti se, učili smo da različitosti treba poštivati. Ne sluša vas, dosadni ste obojica. Evo mi se volimo družiti s tobom. Svadljiva si, naporna, želiš da uvijek bude sve po tvome. No znaš biti jako dobra, pomagati nas, zabavljati se s nama. Svatko ima i dobre i loše osobine. Slažem se. Priznaj da se učinila krivo i sve ćemo zaboraviti. Znaš onu poslovicu, tko prizna, pola mu se prašta. Drugu polovicu ćemo oprostiti jer si jako zabavna. Super učenica i rado nam pomaže. Zbog toga te poštujem, ali poštuj i ti i nas. Baš ste zapeli. Dobro, evo. Luka, oprosti, jezik mi je često drži od pameti. Nisam htjela. Melita je nešto slično pričala i ja sam joj jednostavno ispričala. Nije bilo namjerno. Oprošte nam ovaj put. Dogodili se nešto tako drugi put. Ozbiljno ću razmisliti o našem prijateljstvu. I ja! No dobro, poštujem i ja vas i znam da imate puno dobrih osobina. Idemo završiti ovaj sud. Prijatelji? Prijatelji!